Da ja držim. Aha, čekaj, ostav ga tu. Idemo. Bravo. Sad vidimo, čekaj, ostani. Probam ti upucat u glavu. Ovo će se patio. Hajde, ovaj malet. Vidimo. Ne! Nein! Pokazujem ti video, to što kamera. Ne smuta. Narendao sam naranđe. Aha. Bio si pravo. Vidi ga na pod. O, hoće se borbe, jel? Ne mogu ja, zato što me ne spuniti. Daj dobro, neću pušta. Ne znaš kad si rekao ja. Hajde uđi ponovno. My will. A šta ćemo sad raditi? Evo neki server da ima neko. Neću, hajde ostani. Hajde molim te da uđi. Ne volim kad sam sam sad. Ne, hajde. Pa ne volim ni ja, nisam ja takav. Da budem sam s drugim muškarcima. A molim te da uđi. Aha! Znaš što sam radio neki? Neki lopov me zaglavil nekoj preko ovdje. Sam se. Vidi ovo, zaglavilo me neki lopov. Ajde. A molim te, spasi me, moraš. Neću. A molim te. Neću. Molim te. Molim te. A će te nagraditi. S vapima. Ma je. Ubit će. Molim te. Gnao se. Znaš što se tijelo? Ovu. Ne znaš gdje sam. A ja ne nikada da. Šta gagu gigagu? A ja ne. Ne možeš to govoriti. A on gigagu. Bye. Bye. Driftaj, Tokio, driftaj. Neće mi nikako tako pogoditi. Čekaj, da ti pokažem trik, super trik. Nemoj me, molim. Gledaj, čekaj. Nemoj. Čekaj. Hoćeš da ti pokažem pravo, majke. Aj, manet. Mrsim te.
nešto radi ja. Pobjeda je moja. Sad ću ja sponirati. Kako si znao? Gdje sam ja, Davude? Sigurno kod spona. Vid prava. Ubit ću te jednom. Da, nemoj pobjeti. Oć. Što ću te ostaviti? Onda ja kod spona. Ja bježim. Od koga? Ja sam na kraju mape. Ja sam vidim. Evo baš. Pa treba snimati kad. Pet baterija. Čekaj, ne može ovo. Nemoj taka biti, lahan. Jes ti. Mogu ti ja upiti 2 sekunde. Evo ti. Koliko ima? 4, 5. 4. Nešto tako. Bater. Pa ja. Ajmo nešto praviti, nemoj se zapucati, molim te. Ti mene. Pa imao sam već tu, što s mene. A ja rane, sad te moram. Sad ću plakat, pa ne zvat. Što si me ubio? Samo prav znam. Eto ga. Ja sam ti rekao, znam da ćeš mogut, ali meni ništa biti. Tačno, sad hoću. Miš? Ja mislim. Ja sam. Bye bye, compadre.
Zaglavio sam te. To cijelo vrijeme. Allahu Akbar. Može li Davud preživjeti? Pogledajte u sljedećoj epizodi. Ljudi, to je bio video za danas. Davud nije znao da sam ja tajno snimao cijelu epizodu. Ha. I vidimo svi sljedeći.